Vojna se čini se to godo hvali. Pobožno, braći i sestre. Evo danas Sveta pravoslavna crkva slavi nedelju svih svetih. Po duhovima prva nedelja. Danas se završavaju nedelje preko godine i počinje prva nedelja po duhovima. Zašto prva nedelja? Duh Sveti koji je došao na apostole i svi svetitelji koji danas slavi crkva, ne samo koji su u kalendaru, nego i za one svetitelje koje samo Bog zna, njihova imena i gde su oni skončali. I njih danas crkva spominje. Njih ima sigurno mnogo više nego u kalendaru koji su napisali. Svi oni koji su dom duše svoje spremili da se Sveta Trojica u njih useli, koji su iselili sve nečiste pomisli, sve đavolsko isterali i usilili da se Sveta Trojica u njih, zato se oni slave. I današnji svetitelji koji se slave, oni su to uradili, pripremili su dom duše svoje za Svetu Trojicu, koje su verno služili i za koju su bili spremni uvek da život dadu. Nisu marili za nikakve slasti i bogatstva ovoga sveta, jer i Bogu služili. Ne postoji nikakva sila koji bi ih mogao zaustaviti od njihove želje da Bogu služe. Ako hoće da neko da ubije, neka izvoli, ja imam život koji mi je Bog spremio u onome svetu, za to sam i došao na zemlji da se pripremim. Gledajte, dragi moji, slušali ste malo da je čitan apostol. Svi koji su u velikim mukama skončali, Svetog Jesaju su sterom prestrugali. A mnoge druge koji su svrdlom vrtili kolena, koji su strašnom i mukama namučeni, gle, a zar Gospod nije se namučio, zar Gospod nije došao u ovaj svet kao Bogo čovek, kao onaj koji je poslao ljude u ovaj svet, jer on nije došao i pokazao nam put, on je stradao i nije postedio nijednog apostola koji nije stradao, koji život svoj nije dao za Svetu Trojicu i za večni život. Ne može se ništa uzameniti u ovaj svet za večni život. Neki kažu, pa gde će svi, toliko da budu svi u raju. Kada bi četiri mušice bile naseljeni u Evropi, i to bi bilo prenaseljeni broj mušica nego što je nebo zvezdama, a mi vidimo zvezde kolike su male, a koliko su stvari velike, mi vidimo njih kao žišku od sibice, a koliko je svaka zvezda veća od zemlje. Znači, to je prostor takav za oči ljudske nepojemljiv. Bog je spremio za nas sve i dao nam moći, kao što su ovi pobedili sve careve, sve nedostatke koje se bore za čoveka da mu život uzmu ovaj i da mu zakrate da uđe u večni život. Gledajte, dragi moji, oni su se borili i pobedili i kao pobedilcima dobili su večni život. To je i nama Gospod obećao da i mi, ako pobedimo, dobijemo život večni. A možemo li da pobedimo? Kako ne možemo? Kako su oni pobedili? Jesu oni bili od mesa i krvi kao i mi? Isto. Ali su oni imali zaštitu. Oni su imali oružje, a to oružje i nama je ostavljeno. Molitva, povosti, dobri djela, zapamtimo, braćo. Ako jednog jedinog mrziš, ma kog od ljudi, nemaš pravo da iš u crkvu. Sveti Makarije pita, kad Bog prima našu molitvu? Onda, kada se najiskrenije i sa suzama klečeći molimo za najveće naše neprijatelje i ubice. Tako si i Gospod molio za ubice, pa im je još našo opravdanje. Gospode, oprosti, ne zna šta radi. A gle, mi isačkujemo tuđe nedostatke, a sebe stavljamo iznad njih, kada smo mi bolji. E, kao braći i sestre, kada bi Bog gledao na naše nedostatke, kada bi ovo plaćao po djelima dani Boži kako se zaslužio, ne to. A ako bi plaćao ako si, kako smo zaslužili, za jedan jedini greh, smrtna presuda. A ko je taj da nije učinio jedan greh, toga čoveka nema na svetu. A mi smo učinili ko zna koliko vagona greške, a Bog to gleda kao da ne vidi. A Bog vidi naše pomisli.
Bog vidi naše pomisli i zna našu želju do kraja našega života kako ćemo da budemo. Ne to što mi moramo, nego on zna da mi hoćemo to. Ali zato će on da nas nagradi. Ili da nas kazni. Kako su ovi ispitili koji mi danas kaznimo. Nasledili večni život, koji su očistili dom duše svoje od svih grehova, od svih nevolja, pobedili su smrt, pobedili su satanu. Gle, jedan anđeo je jači od celog pakla, od milijarde demona. A mi imamo svaki posebno svojeg anđela. Imamo li opravdanje da ne možda pobedimo? Kažemo, nećemo. Dragi moji, a zašto nećemo? Za sebe neće da se borim, za svoj život. Ko je taj danas da neće da ide za lekove, ma gde u inostranstvu? Ko je taj danas da neće da uzme ma kakvu gorku travu, ma kakav gorak lek, da bi ozdravio? Dokle? Dokle ne ide druga bolest, pa ga smlati. A gle, mi za spasenje duše, za večni život, mi se mislimo da je da postimo i sredi, ne samo postojiš li ti, pitam jednog, sedi Petar, kaže veliki Petar, da se nisi pretrgao, da ti nije trebalo hitna pomoć, on se smeje. Što se smeješ? Kakav si ti kričen? Pa gledaj kakvi. Pa ja vidim. A gledaj kad bi ti neko rekao, to je to da ne jedeš, znate li vi koliko ima ljudi koji lišavaju sebe slatkih kolača, koji lišavaju sebe ono što mu se najviše jede, jer mu škodi njegovom zdravlju, nanosi mu smrt tela, a mi, koji hoćemo da nam odbijemo, da nemamo smrt, večno, idemo u raj. Čega mi sve treba da se lišimo? Šta mi treba sve da radimo, da bi imali život večni? Pitajmo se, dragi moji. Znajmo, nećemo imati opravdanje. Kao što rekao jedan anđel, jači od svih demona, stoji uz nas. Šta mislite vi? Kako je arhangel Mihajlo za jednu noć pobio 480.000 vojnika cara Sirskog Senakerima. Gle, arhangel Mihajlo i danas živ, ali nema za koga da se bori, nema kom da pomaže. Da te pomaže onoga koji ga psuje, da pomaže onoga koji okreće leđa Bogu, da pomaže onome koji, kada je hrišćanin, u crkvi da godiš nije dva puta. Pozdrav ljudi vidi da ima kažu kad se setim. A pravi ti jedeš treba kad se setiš. Ili ti redovno jedeš treba da bi bio zdrav i živ. Nemoj, dragi mazave, nemoj to da radiš. Da ne bi zapao u večni ogan. Pa te niko neće izbaviti i kukat ćeš. Ne godinu dana. Bezbroj godina. Gle. Pričao sam to da kažem više dan. Kako je sveti Andrej u Svetoj Gori? Nikita, u stvari, 11 godina bolovao, trpao je bolove i noć i dan je kukao. Pa jedan kaže, gospode, šta sam to uredio, kaže mi da se pokajam. A on kaže, tebe je Bog odredio da se tako namučiš, da bi tvoje prece, tvoje dedove, pradedove izbavio iz večnog ognja. Onda to ti možeš. Anđele moj, ti ne znaš da je meni svaki dan godina. Da. Hoćeš li da budeš 3 sata kad upakao ili da boleš 3 godine? Aman, molim te, kaže ako može. Od njega upakao, jedan put je umro. Kaže, kad prođe 3 sata, ja ću da dođe. Nije prošao više od 5 minuta. Glasi on anđel. Nisam znao da anđeli lažu. Nemoj da kaže što anđeli ne mogu da lažu. Tek je 5 minuta, aman ako moguće. Izbavi mi ne bolje, još 30 godina, još 11 godina, zamislite, braći i sestre, to je nama neobjašnjiva muka. Od neko je to samo plaši, ne da plaši, nego kaže to su oni neviji, kad je prorok Jona propovedao da će da izgore. A gledajte, braći i sestre, kako ovo je ima, ako se ne pokali, nisu nemoralni i sa stokom, i niko nije ostao čist. Kada car šuo to, ide sa prestola. Obuče se u kozinu i naredi da u celoj carevini niko ne sme da jede ništa nedelju dana. Ni stoka,
ne odi. I Boži se umilosti. I gled, sva se je gleda. A čekaj oni, nema kazne. Ma prevali nas ore džabe posti smo. A pošlu, ponovo da ju da pije da čine bud. I priljubo i gled, ponovo dođe oganj pusti Bog. Sa sumporom iz neba zapali grad i da, ne jedan nego dva grada, jer danas stoji mrtvo moje. Iskupljeno svoje prirodne bogatstvo od mrtve zemljišta u njega. Gledajmo mi za pokajanje. Šta je Bog odmah rekao da spali, a ne. A gledajmo mi koliko li Bog nama prašta, kako li Bog nas gleda. I dragi moji znajmo, i blago nama kad je Bog mnogo milosti, i znajmo djeca draga. Svaka nevolja u ovome svetu, svaka bolest, svaka muka, svaki problem, ako čovjek to sa zadovoljstvom i blagodari Boga, Bože, hvala ti, ja sam mnogo gore zaslužio. Znajte, djeco draga, da će se uračunati u mučenike u onome svetu. A koliko kuli, možda će da trpi isto, ali će biti u ogan večer. Znači, onaj koji blagodari Bogu, zašto te ne blagodari? Kad je on naš stvoritelj, on zna kakav lek treba za našu dušu. I to ne znamo. Mi bismo slatko, masno i lepo i zgodno zme, pa da se izlečimo. Ma i to i lekari baš ne dadu sve masno, slatko i zgodno. Nego ti oni prepišu nešto, pa da Bog sačuva. Ali ti to, i ja, i svaki, prihvatimo. To tako treba, da mi bio zdrav. A zašto da ne prihvatimo što crkva preporučuje za zdravlje duševno? Zašto li crkva laže? Ne, crkva nikad nije lagala, crkva je govorila i voljela svoju narod, svoju decu i uvijek je pričala ono da bi ljudi živjeli u ovome svetu, u miru i ljubavi i u ovome svetu da nas dalje život veći. Ako li, dragi moji, živimo najuzvišenijim, najbogatijim životom ovde, a znamo da nam smrt preti, osuđeni smo na smrt i rođenju. Naša putanja je u ovome svijetu, od kolevke do groba. Gledajmo da iskoristimo tu putanju, da se ne sapličemo o raznim gresima, nego da idemo uz pomoć Božju i da gazimo i trnje i sve što je protivno Bogu. I da onda ćemo naslijediti život svijetu. Kao što su svi sveti koji danas slavimo zaista pobedili sve, ali ne, niko nije imao da leži na dušeke i da mu donose sve što želi. Poraj, to nisam još čuo da ima, nisam ni pročitao. E, po novom svjetskom poretku možda će oni, ali sumnjam, pošto Hristos nije trasirao taj put za carstvo.